sunce sija, raduje se suncu Ilija, a za njime Marko, a za njime i ja. Jebote, vidi zmija. Nova tema za ispričati ekipo, a inače veliki pozdrav i dobrodošli u Pakao teretane. Ja sam Miro Stojanović. Vi gledate kanal Gym. Po vašem predlogu pričamo o periodu održavanja, odnosno kako zadržati maksimalno postignutu formu i ne usrati je, da prostite. Završim kardio, završim obaveze, sedamo ispred kompa preko nekih kadrova, verovatno teretani i čega već sam snimio. Pričamo upravo o tome šta ja mislim da trebamo da radimo, ne samo na osnovu fiziološkog aspekta, nego i psihološkog. Zanimljive korisne informacije kreću u sad. E, dobro, evo nas u komentatorskoj loži. Pričamo o održavanju definicije posle postignute forme. Znači, ono na što se naravno obraća pažnja kada se završi dijeta je da se postignuta forma ne pokvari kroz ono ogromno prežderavanje kada napokon aktiviramo taj efekat slatkog zuba zahvaljujući ultra osjetljivim insulinskim receptorima, pa kada je pri relativno malim unosom ugljenih hidrata, pogotovo slatkiša, jako brzo ponovo dođemo na rezervu glukoze, jer su nam insulinski receptori zaista preosjetljivi i efikasnost insulina je prebrutalna, te na relativno kratko vrijeme ponovo ogladnimo i imamo još veći poriv za šećerima, znači ne za nekim hidratima koji se stabilnije oslobađaju u krv, nego šećerčinama, onim klasičnim. I uglavnom tada nastaje problem, jednostavno apetit preovlada zdrav razum, u isto vrijeme opravdamo sve to kroz ono dobro staro, postigao sam šta sam hteo, vidio sam da mogu, evo tu je forma, tu je sve. I ako nastavimo tako i dođemo preko onog limita, da tako, ako tako mogu da ga nazovem, dosta brzo ćemo postići taj spillover, odnosno prelivanje i zalivanje. Ono što je zanimljivo u celoj priči je da stvarno imamo dosta prostora upravo za ovaj potez na prežderavanje, mislim, pre nego da dođemo do tog spillovera. Ono što je problem, kada krenemo sa prežderavanjem, jako teško prestajemo sa time. Znači, mnogo je teško obuzdati taj poriv, jer jednostavno naše samo telo nam daje prejak znak da mu ti šećeri trebaju. Kažem, sve to upravo zbog toga što za vrijeme dijete mi smo povećavali osjetljivost insulinskih receptora, ali zahvaljujući toj disciplini koju smo imali za vrijeme dijete, nismo sebi dozvoljavali, mi smo postavili psihičku barijeru, jednostavno blokadu da ej, to je to, ovo ne smem i to je to, da jede mi se, svašta mi se jede, ali ja znam da ne smem. Krećemo u reverse dieting posle završene dijete i tu već ta psihička barijera već počinje da se sklanja polako, odnosno struktura same barijere postaje slabija, ono, nije više od titanijuma, nego je od pruća, jeli? Znači, možemo lakše da probijemo kroz tu barijeru. Svakako, u našim ćelijama mišića zaista ima prostora za skladištenje tih šećera, što prvih par dana može da popravi našu formu. Opet, ne u potpunosti, ali definitivno će da promeni izgled. Kod nekoga će to biti u fulu na bolje, kod nekoga nažalost ne toliko na bolje. Šta se dešava pa dolazi do tih promjena? Znači, kroz usisavanje svih tih nutrijenata, formiranja glikogena, naravno i proteina kroz sintezu proteina, odnosno usisavanje aminokiselina u ćeliju mišića, mišić vraća izgubljeni volumen. Znači, za vrijeme defke praznili su se nažalost i ćelije mišića, ne samo i ćelije sala. Bilo bi ekstra kada bi mogli da selektujemo tkiva koja će da se
razgrađuju za vreme definicije. Nažalost, ne možemo u potpunosti, možemo jako malo da manipulišemo upravo time, bar mi koji znamo. I onda svakako na kraju DFK smo i prazni, pored toga što smo u formi, znači otopili smo salo, ali su nam i mišići delimično prazni, nemaju tu zapreminu kao što su imali za vreme mase. E sad, ja sam zagovornik upravo tog punjenja posle završene devke, kako bi tek onda kada vratimo optimalni volumen mišića rekli, e, sad smo dobili konačan paket i konačnu formu. E sad, sve mi to radimo kroz ishranu, naravno doziranje aktivnosti također, na kardio mislim pre svega. I sav taj period se može nazvati i reverse dieting, a može se nazvati i održavanje. Znači ti svakako moraš da kreneš da jedeš. Znači ne samo zbog toga što se već razvukla dijeta na 12 nedelja, 15 nedelja, 20 nedelja, sve zavisi koliko kod koga. Nego što jednostavno došao si do tog stadijuma koji možeš da postigneš i malte ne preko toga ne možeš tek tako. Znači, maltretiranje ne vredi više. Jednostavno, i onda se mora jednostavno vratiti u neki standardan režim, ali bitno je biti svestan svojih kapaciteta koje možeš da uvučeš, a da ne pretiraš i da ne zaliješ. Kako sad to raditi? Nažalost, ne mogu da vam dam tačnu formulu, tačno šta se kad jede, ali ono što ću vam reći, a vezano i sa psihološkim aspektom stvari, ne samo fiziološkim, je sljedeće. Ono najprostije bih mogao da vam kažem što radim ja, pa vi, ako hoćete, prepišite. Znači, kada ja smatram da sam došao do nekog fiziološkog minimuma procenta masti, da jednostavno ne mogu da isforsiram bez pozivanja na anabolike i na neke ekstremne sagorevače, to je to jednostavno shvatam da ne vredi toliko već, taj potez mi nije vredan, pogotovo što ta forma koju bih i postigao se vrlo lako gubi. Znači, to su te takmičarske forme koje se tempiraju za takmičenje. Ovako, za sebe, što bi se reklo, nema smisla upravo to ganjati. Kako god, ostajem aktivan sa kardijom, jer hoću baš da probam da li je moguće opet i još malo istanjiti kožu tim standardnim ritmom. Kroz par nedelja se tu vidi da li je moguće ili nemoguće, prema tome što vam kaže vaga, centimetar i ogledalo. Ja sam prošao sav taj period i video sam da je to, dalje ne ide. To je to i ekstra. E sad, za mene sledi upravo ta faza kada već shvatam da nema potrebe davati gaz dalje, je da poradim na tome da prihranim malo više mišića. Znači da kada dođe vreme za taj anabolički prostor u danu, taj ogroman obrok posle treninga, hidrati, protein, sve na gomili, da to bude malo obimnije kako bi malo više materijala upravo došlo do ćeliju mišića i kada se izvaga na kraju dana, da u tom proteinskom obrtu i u formiranju glikogena u odnosu na razlaganje glikogena budem u blagom plusu. Znači da prevagne anabolizam. Meni je zgodno da to tempiram zbog toga što treniram posle prvog obroka. Smatram da ljudi koji treniraju ranije, odnosno posle prvog obroka, jednostavno sam tajming im dozvoljava lakšu manipulaciju nutrijenata kako bi upravo to i postigli. Također što ću vam reći je da ne trebate spustiti gard totalno. Evo zašto. Naravno, radi se o tome da možete jako brzo doći do tog maks kapaciteta svojih mišića i da i ne primijetite pre nego da krene da se formira sloj po sloj i ispod kože. Znači, mišići su se popunili, niste to konstatovali, nastavili ste da jedete i sad počinjete ponovo da pravite rezerve, a mnogo je lako da se pretera, kao što sam rekao malo pre. Ostati fokusiran je lakše u jutarnjim časovima. To sam ja primetio, da kad ustanem, mnogo sam fokusiran na ono što mi je cilj. Znači, cilj mi je trenutno održati ovo što imam. Što znači da meni ujutru ne pada teško da odem na jutarnji kardio. Ok, mnogi od vas ne mogu da priuštite jutarnji kardio zbog prve smene. Pričam za ljude koji mogu da isprate ovo što radim ja. Na kraju krajeva, moj kum Zoran
ustaje malo ranije, pa kardija pre prve smene. Tako da, ok, svi imate pravo na izgovor, ali on čovjek rešio da zaobiđe te izgovore i bacio se na posao i za 15 nedelja 40 kila lakši čovjek. Shut out za kuma Zoki. Samo zbog toga što sam fokusirani, savest mi je ono pred očima konstantno, ej, alo, tebra, znači sad zamislite da imate anđela i đavola. Đavo spava ujutro, anđeo je budan. I dok đavo spava, anđeo je tu da vas podsjeća da morate da ostanete disciplinovani, fokusirani, da izađete ponovo na taj jutarnji kardio, iako sad možda za tim nema preterane potrebe, znaš. Znači, instinkt, taj jutarnji instinkt, dobar instinkt vam govori, izađi, u zoni si, iskoristi ovu zonu u kojoj se nalaziš, sprži još malo. Ako ne zbog toga da bi zaoštrio još više formu, onda da bi imao prostora da pojedeš nešto posle. Upravo i u tom trenutku kada ste u takvoj formi i to je sad, i to sad dolazi u opticaj. Znači, potrošio sam malo više da bi mogao da pojedem posle. Znači, otvorio sam možda ne ćelije sala, ćelije mišiće u koje ću posle da zguram neke hidrate, neki sladolec, lubenicu, šta god. I vi ujutru otkardijate. Kasnije, uz doručak, sve bude clean. Jedan kroz jedan. Zašto? I dalje ste fokusirani, i dalje je to doba dana kada ste i dalje odmorni, naspavani, sve je okej. Okay. Imate fokus, imate motivaciju. Kasnije odete na trening, tu ste samo vi i gvožđe. Znači, tu vam niko ne soli pamet, da li da oduzmete gazdane, ne, tu ste, bar bi trebalo, uvek u zoni, ubijate se maks. Znači, evo, ja sam ne znam koja nedelja već gigantski, odnosno giant set režim treninga, odgovara mi perfektno, jednostavno trenutno sam u tom fazonu i to furam. Ne menjam još uvek, jako bih možda mogao, ne, opet anđeo mi govori gaz, troši, otvaraj ćelije, neka se prani da bi posle mogao da jedeš više. Znači, stvaraj osjetljivost ka sintezama proteina i sintezama ovih glikogena. Razvalim se na treningu, pa me ne mrzit, čak ponovo odem na traku, još 25 minuta kardijam. Znači, spalim se skroz. Znači, evo, gore mi jagodice danima gore od vrućine. Sad dolazimo do dela gde se polako anđeo zamara, anđeo već ono, gubi snagu, gubi fokus, već mu se sklapaju u oči. Tu sledi post-workout meal koji bi trebao da bude zaista visok sa puno ugljenih hidrata, naravno optimalan unos proteina, masti na rezervi. Znači, daje vam prostora da se zablažite nečim, šta ti ja znam. E sad, vi ste tu već spucali pola dana. Od ustajanja, onog kardijanja, doručka, treninga i tog obroka koji je također školski, koji je završio u mišiće, jer su prazni, brate. Prazni su, od onakvog treninga su definitivno prazni, ispraznili su se. Pogotovo što zahvaljujući takvim treninzima sad vam je i metabolizam ubrzaniji, i to što ste pojeli delimično ode na termogenezu, na mnoge druge procese u organizmu, i tek frakcija svega toga ode u ćelije mišića. Znači, postoji još prostora za izazivanje anabolizma i punjenje ćelija mišića. Kilometri su do prepunjavanja i do pretakanja u salo. E sad, dolazi već, ne znam ja koje doba dana, već, kažem, preovladava, kreće tamna strana da se javlja. Već sa suncem koje zalazi, polako javlja se tamna strana, javlja se đavo i tu već pada fokus, sad vam se jede sve i svašta. Moj savjet je da se obuzdate za još jedan obrok i pokušate da se fokusirate na poštovanje makronutrijenata u tom obroku, a u tom obroku bi po meni trebalo da tu budu masti protein. Znači, neki masni izvor proteina, preukusna stvar. Ali problem je što posle takvog obroka vama telo mnogo traži nešto slatko. Znači, da se nečim zablažite ovo ono. Čaša Cola Zero, decilitar Cola Zero, neka bude to šta zamišljate dok klopate tu masnu šniclu, na primjer. Mnogo ćete bolje proći. A onda kada je gard skroz dole, a pričam kasni večernji sati, kada se već približava spavanje, tu slobodno
spucajte, znači optimalan unos proteina, a zatim i nešto što vam je, što ste sanjali. Nebitno šta je. Nebitno šta je. Apsolutno je nebitno šta je. Sačekajte malo, slobodno na spavanje. Znači ono što je bitno je ne ponavljati taj obrok ponovo. Znači nemati taj peti obrok konkretan gdje je ponovo sve ono na gomili. Obrok, konkretan obrok broj 4, pola sata, sat vremena pred spavanje, optimalan unos proteina i preko toga šta god. Ja tvrdim da za veliku većinu ljudi koja trenira kako sam malo pre naveo i postigla formu koja je stvarno forma, može da prođe bez problema. Neki mali procenat ljudi će nastaviti da napreduje, ako ima prostora za napredak, sa takvom ishranom. Vrlo mali procenat će nazadovati, u smislu preteraće. Ali glavnica ljudi će ostati tu gdje jeste sa malčice punijim mišićima. To je taj psihološki aspekt. Ujutru ste motivisani, ujutru ste fokusirani. Poštujte formu koju ste postigli time što ćete da nastavite da radite. Kardijanje, pravilna ishrana, brutalan trening, školski trening post treninga. Školski trening post treninga, školski obrok. Znači pravi textbook. Post workout meal. Konkretan obrok broj 3, obuzdati se po svaku cenu od gluposti. I za obrok broj 4, ispuniti proteinsku kvotu za taj obrok i onda navaliti na nešto što vam je, što vam duša ište. Ja garantujem da će biti sve ok. Za većinu ljudi. Mali procenat će se zaoštiti još više, a neki će se tapacirati. Šta je, tu je. Ono što, opet kažem, može da prođe kod nekog procenta ljudi je da između obroka 2 i 3, odnosno tog obroka post treninga i tog trećeg obroka koji je samo sa proteinima i mastima, možda može da se ugura još nešto, ali baš na pola. Da se ubaci nešto što će brzo da uđe u sistem, brzo ući u krv i zahvaljujući tim svežim insulinskim receptorima brzo završiti ta transportacija nutrijenata i vratit ćemo se ponovo na nekakvu normalu i ponovo biti spremni za aktivaciju anabolizma u obroku 4. Ja sam lično mogao do pre nekoliko godina da se zablažim i nečim upravo tad i da ne bude frke, ali sad imam 35 godina. Kada sam imao 30, mogao sam bez problema. Da li mogu dan danas? Možda, mogao bih da probam pa da vidim. Ali opet, smatram da sam u toj sredini. Nisam ni nisam od onih koji može da jede ko blesav da mu se ne lepi ništa, nisam pa ni oni koji pogledaju burger, dobiju kilu. Ne, nekakva sredina, neki izbalansirani tip, nemam pojma. Tako da verujem da mogu kao takav da pričam za većinu ljudi. Znači, prepodne, disciplinovano, školski, skroz jako i sa treningom, pravilno s kardijom, pravilno s ishranom, a onda sačuvajte, strpite se i neka onaj zadnji obrok bude malo onako kako biste vi htjeli za vašu dušu. Smatram da ima prostora za skladištenje, a opet sleduje spavanje i prilično dug period gdje nema prihranjivanja organizma, tako da verujem da kada se sve izbalansira do narednog ulaska u anabolizam, vi ćete da ispraznite možda, odnosno vi ćete da potrošite i ono što bi se možda kroz taj zadnji i obiman obrok, ne clean obrok, i prilepilo možda negdje gdje ne bi trebalo. Opet, tako ja radim već par nedelja i forma je takva kakva je i bila. S tim što sam sad tamniji mnogo zbog kardijanja na suncu, pa deluje da je još bolje, tako da ko zna, možda zapravo i jeste bolje. Eto, ko hoće neka prepiše, ko ne neka radi kako hoće. To je bilo to, ekipa, od ovog videa. Nadam se da se dopao, da je bio informativan. Ako jeste, klik na like. Želite vidjeti još, klik na subscribe. Ideje, predlogi za neke nove teme, klipove, slobodno ostavite u komentaru dole. A svi koji se zainteresuju za pun pristupom znanju i iskustvu, informacije o online mentorstvu, Skype predavanjima su na kraju klipa i u deskripciji. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu za ovaj video. Ja vas sada pozdravljam i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!